Dobar dan, nalazimo se u osnovnoj školi Dragi Šuković-Panas na času srpskog jezika. Danas obeležavamo Svetski dan knjige, odnosno dan napredovanje srpskog naroda. Za njega najvažnije je ljubav prema istini i pravdi i borba protiv zabluda i neznanja. Danas ćemo pričati sa učenicima 3. i 6. razreda koji su doneli svoje dnevnike čitanja. Kako se zoveš? Luka Petrović, odeljenje 3.2. Od kada vodiš svoj dnevnik čitanja? Vodim od 12.10.2022. Da li je to za tebe zadovoljstvo ili moranje? Više mi je zadovoljstvo. Koliko često čitaš? Pa, veoma često. Koja ti je omiljena knjiga? Mali princ. Hvala. Kako se zoveš? Kaja Vasiljević, odeljenje 3.2. Od kada vodiš svoj dnevnik čitanja? Od 12.10.2022. Da li za tebe to predstavlja zadovoljstvo ili moranje? Pa, više moranje, zato što ako mi se neka knjiga svidi, ja je zapamtim, a ako ne uživam u njoj, nekako mi se ne sviđa. Koliko često čitaš? Veoma često. I koja ti je omiljena knjiga? Trenutno nema. Hvala. Kako se zoveš? Maksim Tomić, odeljenje 3.2. Od kada vodiš svoj dnevnik čitanja? Pa vodim od 2. razreda. Da li to za tebe predstavlja zadovoljstvo ili ipak moranje? Pa više mi predstavlja zadovoljstvo. Koja ti je omiljena knjiga? Trenutno mi je omiljena knjiga Hajdi. I koliko često čitaš? Pa veoma često. Hvala. Kada vodiš svoj dnevnik čitanja? Od 14.1.2022. Da li je to za tebe zadovoljstvo ili ipak moranje? Zadovoljstvo. Koliko često čitaš? Pa čitam obično kada mi, na primjer, treba neka lektira ili kad vidim, na primjer, da ima neko lepo dešavanje u priči, pesmi ili tako nešto. Koja je tvoja omiljena knjiga? Noćna škola. Hvala.